Nakon dve rutinske pobede u mečevima četvrtfinala play-offa Superlige, odbojkašice jedinstva su se plasirale u polufinale pobedivši Omladinac identičnim rezultatom od prošlog puta 3-0. Očekivano je jedinstvo među četiri najbolja tima, a svakako im je želja da ulogu favorita za pobedu i opravdaju. Ovo je negde rutinska pobeda, ali opet mi je drago da smo dobili svi šansu da igramo, da se pokažemo, da se spremamo za taj neki najbitniji deo sezone. Imamo dosta vremena da se spremimo za polufinale i sigurno će svako od nas dati sve od sebe da doprinese ekipu. Radili smo za ovo, to smo i odradili. Očekujem borbu s naše strane, nećemo odustajati, radimo za titulu, igraćemo za titulu i nadam se da ćemo to i ostvariti. Atmosfera je radna, jako pozitivna i šampionska. Tamara Miljević je bila najefikasnija sa 12 osvojenih poena. Trener Jovo Caković ne krije da je srećan zbog minulog rada i prvog mesta na tabeli, što im je omogućilo da četvrtfinalne utakmice igraju protiv bratskog kluba Omladinca. Ja bih ovo prilikom iskoristio momenat da im čestitam njima Omladincu jednu sjajnu sezonu, jer su ove godine izborili play-off i smatram da su imali ozbiljnih utakmica, ozbiljnih mečeva. Dosta su utakmica pobedile ekipe koje imaju sigurno kvalitetnije rostere od njih i treba budu i oni zadovoljni svojom sezonom. Siguran sam da će utakmice u polufinalu biti intenzivnije, bit će naravno teže, što se očekuje od polufinala, i igra se na dve dobijene, pa ako Bog da, se nadamo dobrim igrama i dobrim rezultatima. Plasman u polufinale izborio je i Železničar iz Lajkovca, koji će se za finale boriti sa Tentom. Staropazovčanke će 1. aprila saznati protivnika posle majstorice između Crvene zvezde i UBA, a prvi polufinalni meč je 9. aprila u Staroj Pazovi.